estamos hasta donde ella tiene acuerdo. No. No, to je samo jedno, što je najbolje. Se zna ko je gdje, ko je kome na mjestu. Hvala Bogu. Ne može da... To je to. Meni to nije normalno. Ja se svako druži s kim hoće, nijem ništa protiv se, mogu što ne... Ona... Da se... I onako truku zapitaš kako se ta neka druga osoba osjeća. A evo. Kako sam se sinoć očela, kada su stigle stvari, kada sam i se potočala tamo, ja sam sama da se slovo. Nebitno, ali svi mi stigam slovo, pa kao nema veze, neko je bilo, pa šta ako je on slovo? Pa pravo, nemam pravo, što pozno. Što nijedno nije došlo da pita mene što sam ja dobila, kako se ja osjećam, da pitam u svoj istor. Pa da. Kjerki.